Smestila sam majku u starački dom i moj život se drastično poboljšao. Konačno sam mogla disati. Ali svake noći kada ugasim svetlo, obuzima me strašna misao. Jesam li najgora ćerka na svetu? Da li sam sebična? Da li sam osudila vlastitu majku na usamljenu starost? Ako mislite da je ovo priča o hladnoj i bezosjećajnoj osobi, prevarili ste se. Ovo je priča o ljubavi, krivici, granicama strpljenja i životnim odlukama koje se nikada ne donose lako. Moja majka, nekada energična i ponosna žena, postepeno je počela da se menja. Sve je počelo zaboravnošću. Ključevi ostavljeni u frižideru, mleko nasuto u fioku se skajgom, neprekidno ponavljanje istih pitanja. U početku sam mislila da je to samo deo starenja, ali onda je počela da luta. Ljudi su mi je dovodili s ulice, pronalazili su je kako zbunjena hoda bez cilja, ponekad i u papučama po kiši. Najgori trenutak bio je onaj kada sam došla s posla i pronašla stan u haosu. Vrata su bila širom otvorena, voda iz kade se prelivala po hodniku, a majke nije bilo nigde. U panici sam istrčala napolje i pitala komšije da li su je vidjeli. Rekli su mi da je sedela na klupi ispred zgrade, razgovarajući sa ženama koje je jedva poznavala. Mama, šta radiš ovdje? Tražim te svuda, povikala sam, hvatajući je za ruku. Pogledala me zbunjeno i nasmejala se. Lepo mi je ovdje. Pričamo o starim vremenima, ali ja sam znala da ona više ne pamti ta stara vremena, da se sećanja u njenoj glavi prepliču i brišu. Noći su postajale sve teže. Ustajala sam nekoliko puta da proverim da li su vrata zaključana, da li je ugasila svetlo, da li je opet pokušala da kuva, pa zaboravila šporet upaljen. Kada bih je pitala nešto jednostavno, odgovarala bi mi sa neverovatnom ljutnjom. Ne ponašaj se kao da sam nesposobna. Viknula bi i zalupila vratima. Ali istina je bila da više nije bila sposobna da brine o sebi. I ja sam to znala. U mjesecima koji su usledili, moj život se pretvorio u pakao. Svake noći sam ležala u krevetu, slušajući kako majka šeta po stanu, otvara i zatvara fioke, priča sama sa sobom. Ponekad bi postajala agresivna. Jednom je, kada sam joj rekla da mora da popije lek, uzela tanjir i bacila ga na pod, vičući da hoću da je otrujem. Ti nisi moja ćerka. Moja ćerka me nikada ne bi ovako mučila, vikala je, a ja sam se tresla od suza. Bilo je dana kada bi me gledala kao potpuno nepoznatu osobu, a zatim bi me satima ispitivala gde joj je prava ćerka i kada će se vratiti kući. Ali jedan događaj je bio kap koja je prelila čašu. Jedne večeri dok sam spremala večeru, čula sam tup udarac iz dnevne sobe. Potrčala sam i zatekla majku na podu, krv joj je curila iz čela. Pokušala je da upali šporet, ali se izgubila, saplela i pala. Držala sam je u naručju dok je plakala kao dete. Te noći sam donela odluku. Nazvala sam dom za stare i zakazala sastanak. Kada sam joj saopštila vest, gledala me s nevericom. Hoćeš da me se otarasiš? Pitala je tiho. Ne, mama, hoću da budem sigurna da si na sigurnom, odgovorila sam, dok mi se grlo stezalo. Na dan preseljenja stajala je ispred vrata sa torbom u rukama, gledajući u mene pogledom punim razočaranja. Nisam mogla da izdržim, zagrlila sam je i šapnula. Mama, volim te, ovo radim jer te volim. Nije mi ništa odgovorila. Samo je polako odšetala do automobila koji ju je čekao. Gledala sam kako odlazi dok mi je srce pucalo. Uveče sam sela sama u kući i prvi put posle dugo vremena sve je bilo tiho. Nije bilo zvuka fioka, nije bilo hodanja po stanu, nije bilo vikanja, samo tišina. A meni je bilo teže nego ikad. Život posle odluke, prvih nekoliko nedelja osjećala sam neopisivu krivicu. Svake večeri sam se pitala da li sam izdala osobu koja me rodila. Ali istovremeno, moj život je postao lakši. Mogla sam da spavam bez straha da će nešto zapaliti ili pobjeći. Mogla sam da odem na posao bez grča u stomaku. Vremenom sam počela da primećujem promjene i u sebi. Imala sam više energije, više vremena za prijatelje. Čak sam se ponovo počela baviti nekim stvarima koje su me ranije ispunjavale. Čitanjem, šetnjama, pisanjem dnevnika. Ali krivica je i dalje bila tu. Kada bih odlazila u posjetu, majka me nekad prepoznavala, nekad ne. Ponekad bi mi pričala priče iz prošlosti, ali bi ih mešala sa nepostojećim događajima. Nekad bi me gledala očima punim tuge i pitala, kad ću kući?
a ja bih joj svaki put morala objašnjavati da je ovo sada njen dom. Ali meni ovdje nije loše, rekla mi je jednom. Samo mi ti nedostaješ. Srce mi se steglo. Da li sam donela pravu odluku? Da li je moj mir vredan njene samoće? Ta pitanja nikada nisu nestala. Šta vi mislite o ovoj situaciji? Da li je smestiti roditelja u domčin brige ili izdaje? Podelite vaše mišljenje u komentarima i ne zaboravite da se pretplatite na kanal za još priča koje će vas naterati da razmišljate. Vidimo se u sljedećem videu.